Muzička zvezda Maja Berović sinoć je nastupila u prestonici i bukvalno ostavila sve bez daha. U spektakularnom izdanju pojavila se na sceni nacionalne klase i zaređala hitove koje je publika uglas pevala. Pre nastupa Maja je govorila za medije i tom prilikom otkrila niz zanimljivosti. Između ostalog, izvela je i novu pesmu pod nazivom Putin, koja se već izdvojila kao jedna od najslušanijih sa drugog dela njenog albuma. Na pitanje zašto baš Putin, odgovorila je da pesmu nije sama pisala, već Nadica, ali da su žene oduvek volele moćne muškarce sa stavom. Dodatnu pažnju izazvao je snimak sa aerodroma na kojem se Maja nalazi svega nekoliko metara iza Jelene Karleuše. Na to je kratko poručila da ljudi svakodnevno sreću jedni druge i da u tome ne vidi ništa posebno. Poseban akcenat dala je i duetu sa Slobom Radanovićem. Pesma Od tebe i tuga dosta je već je postala viralna. Maja je objasnila da je numera prvobitno bila namenjena Slobi, ali da tada nije imao partnerku za duet. Kada ju je čula u studiju, odmah je znala da želi da je snimi zajedno sa njim. Sloba je, kaže, divan, odgovoran i sjajan za saradnju. Pevačica je nedavno proslavila 38. rođendan i tom prilikom bila gost u emisiji Kod Ognjena Amidžića, gde su je priredili emotivno iznenađenje. Iako, kako kaže, uvek pokvari iznenađenja, ovog puta su je stvarno iznenadili. Govoreći o privatnom životu, otkrila je da njen sin Lav posebno voli da pevuši pesmu Lajkuje, ali ne voli kada ona ide na snimanje spotova. Tada se ljuti i odbija da ih gleda. Na pitanje da li se boji za svoj brak, Maja je kratko poručila da se ne brine. Smatra da je razvod danas postao sasvim normalna stvar i da ništa ne treba forsirati. Ako ne ide, ne ide, rekla je iskreno. Maja se osvrnula i na pitanje o vojnim obavezama za žene. Rekla je uz osmeh da žene već svakog dana služe svoje vojne rokove u kući, jer ono što one rade nijedan muškarac ne bi mogao. Ostaje da vidimo da li će se naći kao gost na koncertu svojih bivših saradnika, Jale Brata i Bube Corelija, koji su najavili arenu u decembru, ali kako kaže nikad se ne zna. Iznenađenja su uvek moguća.